Hoću da izbaciš na portal nešto. Pa naravno, hvala Bogu. A ja ću da preuzmem na moj sajt. Tako je. Ovo je Drško dobro sudi da znaš. Bane! Momci, može li? Osam. Osam ko je? Devet. Deset. Jedanest. Srećno, momci. To bude bolje nek pobedi. Momci, da se čujemo. Igor te peri korektno. Bez priče. Ko je bolje neka pobedi. Lopremo u redu. Prosso, come si